Danas je moj brat. Igramo ko će pre koga da ubije. Okej? Išao si Steve. I opet ti nestao skin. I zašto zoveš Steve 2? Zovem se Majmunik. Ja sam Herobrine. Čuga paka. Ja sam Herobrine, da. Ali zovem se isto kao Steve. Zato što je stigla nova verzija Minecrafta. Gdje sta? Tako da sad počinimo. Ti juriš mene, mora da mi ubiješ. Aha! Kak. Ne možeš ruke, bre, evo, Prvo se nakupimo. Možeš da ne možeš. Stani. Ljudi pobegli su. Stani, brate. Uzdirao me ki konj. Shift. Muti nešto. Mutkis. Ne su mi kompis. Ajde, kupaj, glupa, gle. Eno ga. Da li ću tu uspijem? Neću tamo. Neću dobiti. I mutkis. Ima nešto. Ne mogu da vidim. Sad ima neki test. Tamo kako ću da ubijem, ima da ubijem stvari. I mačevi i sve. Meni kaže da. Daj još jedan grad. Ja sam otkrio. Hvala. Idem sad da nađem crafting. I poslušaj. What the fuck? Ovdje sam bio, brate, Ajde svi. Ne, nemoj da sviraš, brate, nemoj sviraš. Nemoj da sviraš! Da sviram manje. Ne, pas. Eto ti ne. Gdje se dom, ne on, Skači, bre, glupa, ne glupi. Bukla što mi rekao. Skeleton. Ko? Ništa. Ko? Priča mi se rekao piramida, daj da jedem bar ovo. Ako nema nešto drugo. Daj mi ne. Imam ja. Evo ga, beži. Tiše. Pravio sam se kao da imam mač, brate. Nije mač. Čekaj, da li uspijem? Što mi koči? Gle. Ja jedem. Ja sam se zaglavio, brate. Majmune, što si gotnuo? Ja imam her. Čuti, ne znam da Čuti, bolje da ne znam. Gdje je ulaz, brate? Što koči? Tako. Lago je. Ja mora. Šta si? Gdje, brate? Otvaraj vrata. Otvori mi svoja vrata. Majmune. Hvala. Pa kaj se nam nudi? Si dužo čest, brate. Naš čest. I naš Emerald. Ovo ću treba za burbu. Kaktusi. Hrana. Ne sada pa. Hrana. Ne znam da je čuo nešto da pao. Čuo sam da pao. Hoću. Jer me vidiš? Pogledaj gore. Iza tebe gore. Iza tebe. Čakao brukeću. Me vidiš, bre? Vidim te. Neko. A to je onoga. Herobrine, brate. Čekaj. Begaj pre mene, ja ću tu... Da mogu da skočim na slamu. Ili da postavim kraj. Ja skozi umičaja.
časom, brate. Kućika. Ne znam gdje da idem više. Skuplje hranu. Popao sam se. Da mogu da skočim. Za to da mi treba. Ne, ja imam krevet. Jedno srce. Jedno srce mi je stalo. Ne. Koliko je? Pobedio si. Zašto ja? Ajde idemo opet. Imam još jednu rundu. Brate, idemo sve stvari. Ja ako nađem tempel, ja sam na konja. Pa to s tim. U test! Dijamant? No? Ne, nisi bre našao dijamanti. Gdje ti imam blizinac? A ja sam zaboravio da u Minecraft. Na telefon. Imam sad hranu. Faks. Tako da moram da se hilim. Ne? Koliko čudno kad igraš u telefon, brate. Nisam si navikao da igram na telefon. Ja našao pesinu. Ljudi, pitate se zašto sam ja Herobrine. Prankova sam brata sa Herobrine. Ja! Sam ajde. Ajde, molim te templ, molim te templ, molim te. Piramida, nešto mi daj. Neko drugo selo, nešto. Majmune, znaš? Vidi ga zeko peko. Hrana mi treba, hrana. Otku ovs. Gdje da idem, ne znam gdje da idem, sam da nađem templ. Ne mogu da ubijem ovs. Gdje su, brate, ovam nema ništa. Ja nemam krevet. Ja imam. Da li se mogu te pam kod njega? Ne može se. Ne mogu se te pam. Čusti, ja sam haker. Čusti. Uj. What the fuck? Pada mrak. Veliko, ti imaš krevet. Ti možeš spavaš. Kada, sad se mak da vidi kada ga ja nabijem. A ima zombi. Da, ja ću umrem. Ajde, molim te, templ, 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 templ. Sam se izrazi. Templ, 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 templ. Templ, templ. Konjenjo jedna majmunčka. Daj, molim te, brate, nešto. Jebote nosak jeba. Oh my god. Wow. Koliko dobro. Ova nova verzija. Jo! Ubij me katku. Nova verzija Minecraft izašla još prije 2 godine. Da se pravim kod... Ja zapavam. Evo ja spovu. Pa ne možeš spavaš dok sam ja budem. Možda nećeš se probudiš. Nis? Pa ja nemam krevet da zaspim. Ne možeš čao da spavaš. Brate, mi... A? Skoliko zombi, brate. Evo spavam. Pa ti spavaš da ću umrem, brate. Bumi sabila. Nek ti... Ajde pa imam, brate. Neće ipak da umrem. Uj, meni će buji zombi. Wow, šta? Ne mogu da držim. Ne hranu. Prdni. Ajde ubijte me. Ajde. Ajde bre, brže to malo. Gdje spavaš još? Pa ne možeš spavaš glupo, ne glupi. Mislim da vidim. Nis plus. O, vidim! Klipera! Vidim zabiju. Sad ću ga roknu. Jes plahoj. Ti spavaš još? Ti spavaš još, a? Ita. A to ti tete. Deda i dida. Dođi. Dođi. Ajde spavam, brzo. Ima drugi krevet.
Kevet imam. Bude Probudi se, bro, nećeš se probuditi. Ti spavaš? Ja, brate, što je rekao šta pade. Ajde više. Evo ga dan napad. Kako mi ne jude? Eno ga, zombi majmune jede majmun. Ma gori, bre. Ali imam jedan problem. Haskovi ne mogu da gore, koliko ja znam. Daj još jedan krat, daj. Ja sad će me napadnuti Iron Golem. Da te napadne majmune jede zombi. Dobijem sad Veljka. Svi se maje. Jednu dobijem Veljka. I ako sad umrem, ja sam ga gotov. Imate Gabriel. Gde si ti? Creeper! Dobro. Kovane. Pa kako si ja našao ovce? Kako si našao ovce? Mama. Pita me Veljko gde je. Pored vode. Imam stik. A znam gde, bio sam tam. Znam gde. Stik mi treba da napravim. Sve je moje, sve je moje. Čekaj da probam. Ovo mesto mi piše ne mogu Javin. Ja sam Javin. Ja rekao, brate, nasi templ. Nisi našao, dobre. Skok Javin. Ovamo bude Javina sam. Ti konino bjesan. Vidi si. Kada si stigao do sela, brate? Sada 5 minuta. Brate, pa kada si stigao? Tako ja te tražim po cijele pustinje, tebe nema, brate. A on pored sela, čovjek. Peca ribe. A ja umiram ovdje po gladi. Ja. On bere, čovjek, sadi, čovjek. A ja trpim gladan, ću crknem, brate. Tup nisam. I tako ti Moram te treba. ubijem. Ako te sad zadnji put ubijem. Ima da ti. Je moja pobjeda, znaš? Ako te sad ubijem. Ti iz mene 2 puta. Ali ovo je zadnje, brate. Pa gdje uzeo sam Mehmed? Ne mogu se tepam. Mislim, ne da se tepam. Jer sam me mutao, brate. Sam me mutao. Ja ću umrem. Sad. Imam jedan... Čekaj, bre. Ti imaš 2 puta. Voj posadi. Ja ću umrem, brate. Evo, Ovo mi sad. imaš 2 puta, brate, mogu da umrem. Ti da umrem, bre. Sada ćeš. Stvarno se neću. U 2 srca mi je stalo, brate. Eto ti. Gdje je više na selo? Opet sad se ne znam. Evo. Ja se davim. A ja ću da uzem kaktus. A kad si stigo tamo, bre, ja te jurim? Gde si, bre, ti već jednom? Vito. A gde si ti jurim te po celo selo i po celu pustinju? Gde si? Gde si, govori? Pesinu. Ti ću daviš tako. Evo, ajde. Nek se davim. Ja ću pobedim. To. Pobedio sam. Da, hvala ti Bogu. Ja sam pobedio. Mislim, nisam još pobedio. Ako te sad još jednom, ovo je zadnji put ako te ubijem. Ja sam pobedio. Samo ti kažem. Ja sam... Meni se Matija sustav. Eto, tamo ti sad. Ti vidiš? Vito, tek sam da uzmem hranu. A ti uzmi hranu. A ti ne znaš da si ti izgubio sve hranu i sve ono što si umro. Sve si izgubio. Vidim te. Sad ću ti ja uzem sve to. Ako nije potonulo. Uzmu sad na. Si ti umro? Na gojen. Ajon. Ma koliko si ti bre puta umro? 9. Ma aha, kurek. Kurek. 9 puta. 9, da. Ljudi! Nemoj, ej, Veljko, nemoj. Ne, brate, što jurim? Ajde, brzo. Ljudi moji ubija golema. Ajde, udari ga. I padi dole, neće tu ubije. Neće tu ubije.
sam. Vidio jedna majmun slušaj. Moram šednuti njim. A Vito šta? No, run. Juri me. Još koliko strašno gleda. Neko vidi Helvaj na on bezi. Brate, dođi. Vito, nemoj. No neću. Gde si, brate, kako si? Vito! Ne vidi ga Čekaj tebe. da jedem. A kako ti zađeš? Vidi ga! Ne, čekaj da je... Vito, da se skupi. Vidi ga, Alen, gorem. Gledaj, Mario. Kako šušu, brate. Sovate majmune jedem. Jurim te. Jedem. Zamisli povedem zadnji tren. Koliko imam? Još 2 minuta. Još 2 minuta, brate. Ja imam još 2 minute da... Pa ja i ti imamo, brate. A brate, moram te ubijem, ili ti mene? Evo ga! Ko? Pa evo gojem, ko? Si ja kažem. Ma ja sam ga udario malo pre. Vito, čekaj da nazvam Hanu. Došla mama i gleda. Ajde! Došla. Brate. Kuda su? Mama. Maso. Gde? Ovdje je neko duk. Gde si? Kod nekog dumiksa. Gde ti, brate? Čuti bre. Gde ti Dumikć? Gde ti si, brate? Me vodi majmune. Gde si? Aha, ne vidim te. Da, gde si ti? Me vodi. Čekaj, ja te čekam, brate. Ju, brate. 17 sekundi, brate, snijamo već. Gde si ti? Mora brzo da ga ubijamo. Nema stik. Gde si ti, bre? Ma moraš se borimo, bre. Nakon Imaš još 1 sekundu. Dođi kod ovdje dođi. Ovdje. Tu gdje sam ja. I sad čekaj mene. Čekaj, ne udariš još. Tako. Smiri se, gledaj u mene. I nemoj si toliko bujala. A ti imaš stikovi, brate. Pa imam stik. Krećemo za 3. Krećemo, ljudi, krećemo. Alo, Karen Golan. Ja. Ajde, gojen. Ne, čekaj, ja Vito. Čekaj da spavam. Gledaj za tebe. Vito! Ne može se spava. Pobjeda! Pobjeda!